U 16. kolu druge ženske lige, ženski košarkaški klub gimnazijalac Stigari u Beogradu poražen od Karaburme sa 74-50. Naša ekipa opet je bila oslabljena bez Jane Dinić, Jovane Gnjatović i Marije Marković. Najbolju pobedničkom timu bila je Sara Vasiljević sa 20 poena. Kod gimnazijalca Naći Đorđević je postigla 12, Valerija Ćirić 9, Bratislava Gnjatović i Maja Stanojević po 8 poena. U narednom kolu košarkašici gimnazijalca opet gostuju i to u Ljuboviji. U 11. kolu drugi ligi istog kod Bojkaški klub Pirot je na gostovanju u Lebanu poražen od ekipe Radana sa 3-0 u setovima. Naši odbojkaši u narednom kolu dočekuju ekipu Knjaževca. U treningu utakmici Tanas Korajić je savladao zvezdu iz blata sa 10-1. Golove za pobjednički tim postigli su Ćirić, Đorić, Autogol, Pešić, Petrović, Micić, Manić, Lazar Filipović, Antić, Nikolić i Veljko Filipović. Jedini gol za ekipu iz Blata postigao je Osmanović. Pirotsko jedinstvo je u Beloj Palanci takođe u treningu utakmici savladalo ekipu Rajka Mitića sa 3-1 golovima. Petkovića, Jovana Đorđevića i Brankovića. Sofija Jovičić i Nađa Antić, članica judo kluba IPO 010 iz Pirota, osvojile su srebrnu, odnosno bronzanu medalju na prvenstvu centralne Srbije u judo za seniore koja je održana u Nišu. Prema rečima Danila Draškovića, njihovog trenera, ovo je izuzetan rezultat za obe takmičarke, s obzirom na to da je Nađa još uvek juniorka, a Sofija kadetkinja.